Na član prvi amandman je podnela narodni poslanik Jelena Žarić Kovačević. Da li neko želi reč? Izvolite, kolega. Zahvaljujem, predsedavajući. Uvažena potpredsednice vlade, dame i gospodo narodni poslanici. U Nišu je ove godine održan poslovni forum Srbija-Bugarska, na kome je bila prisutna i potpredsednica vlade i koja je iskoristila priliku da pozove bugarske kompanije da učestvuju u infrastrukturnim projektima u Srbiji i da zajedno sa kompanijama iz Srbije rade na modernizaciji pruge Niš-Dimitrovgrad i autoputu Niš-Priština. Vlade Srbije i Bugarske će se truditi da unaprede saradnju i da spoljno-trgovinsku razmenu dovedu čak na 3,5 milijarde evra. Po uspešnosti saradnje mi možemo da budemo primer zemljama u regionu. Naravno, autoput Niš-Merdare-Priština je dobra prilika za saradnju. Za Srbiju i Bugarsku važni su infrastrukturni projekti. Završetak istočnog kraka koridora 10, gasovod Niš-Dimitrovgrad, kao i modernizacija pruge Niš-Dimitrovgrad. Na tom poslovnom forumu bilo je oko 90 preduzeća iz Srbije i oko 40 kompanija iz Bugarske. Ovo je konkretan primer međunarodne saradnje naše zemlje sa zemljama u okruženju. Tako nastaju međunarodni sporazumi koji takođe Srbiju čine modernijom, uređenijom i naprednijom u smislu ispunjavanja visokih standarda. Iz oblasti Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture do sada je realizovano oko 30 međunarodnih sporazuma koji za rezultat imaju ozbiljan razvoj infrastrukture kod nas. Ovaj predlog zakona upravo će u oblasti građevinskih proizvoda uticati na to da naša zemlja može da ispuni svetske standarde i po pitanju kvaliteta, ali to će uticati i na konkurentnost, odnosno podići će konkurentnost domaćih proizvoda na stranim tržištima. Na taj način će i privreda u oblasti građevinarstva dostići visok stepen razvoja. Prema tome, donošenje ovog zakona je nužno jer će se rešiti mnoga pitanja iz ove oblasti. Hvala. Zahvaljujem.